is put your hands together for my sister, my soul sister from Serbia, y'all. Belgrade, Serbia! I'm talking about the one, the only one, who does it like she does it. Hannah Trump, bitch, are you ready? Gibson Les Paul ili Fender Stratocaster? Fender Stratocaster. Uvijek? Uvijek. 64-ka, što u mom slučaju. Sviram je dugo, imam je oko 5-6 godina. Ja sam endorser, Fender endorser. Ja nisam baš kolekcionar, tako da ne uzimam od njih gomilu gitara koju bih mogla, ali sam izabrala jednu 64-ku, to je moja omiljena gitara. I ona moja stara, ako ne znam ko se seća iz Beograda, ona je Fiesta Red, ja to i dalje sviram. Tako neke gitare su mi ono drage. A reci mi, već neko vreme si u Memphisu u Americi, Can You Stay the Heat, novi album. Kako izgleda danas blues u Americi i uopšte scena u odnosu na evropsku? Potpuno je drugačija, znaš, a zato mi se trudimo da sviramo i Evropu i Ameriku. Mislim, potpuno dve različite stvari, ovdje su festivali na jako visokom nivou, to su jazz i blues festivali, bine su fantastične, ozvučenje, sve u Americi je to sve nekako drugačije, to su neke onako veliki, šta ja znam, ogrom... 10.000, 15.000, ali otprilike ljudi koji dođu sa klincima, ponesu stolice, sednu u američki fazon, piju kafu i slično, i slušaju blues, i mnogo su u muzici, su jako mnogo više nego Evropljani. Ali je lepo imati i jedno i drugo. Mi smo ove godine, zato što ja imam malu ćerkicu koja se rodila pre godinu dana, rešili smo da zbog klinaca budemo na jednoj strani okeana, onda smo celu godinu posvetili Americi, skoro se uopšte nismo vraćali u Evropu, što je isto doprinalo onako širanju mog imena još više tamo, što je okej, ali nekad nam nedostaje Evropa i ti evropski festivali. A reci mi danas u Americi šta je potrebno za uspeh i kada jedan muzičar može da očekuje da će imati možda neki Fender Stratocaster signature verziju? A ja mislim da je to sada skoro nemoguće, ja mislim da oni to čak više i vrlo slabo prave, ali znaš šta, ja mislim da je bitno biti autentičan i ja mislim da je bitno da ne ideš za nekom slavom. Ja mislim da je bitno da ideš da ispuniš sebe kao muzičara i da budeš bolji u svojim očima. Ja sam moj najveći kritičar. Ne mora niko ništa da mi kaže kad se ploča napravi, kada izađe da li je dobra ili ne, ja znam i tačno koliko je dobra ili nije dobra, koje su stvari ispale nekako kako su trebale, a koje ne. Ja mislim da meni najveće zadovoljstvo je kad znam sama da sam dobro odsvirala koncert i da sam dobru pesmu napisala. A definitivno biti autentičan i tražiti nešto bolje i uvek tražiti nešto bolje iz sebe i svoje muzike.